Dok su dame već zaboravile na utakmicu Superkupa Srbije i krenule u neke nove pohode, muškarci, odnosno seniori, su svoj Superkup tek odigrali. Takođe, po odluci Odbojkaškog saveza Srbije, na neutralnom terenu u Kruševcu. Neutralan teren neutrališe prednost domaćeg terena za finaliste Superkupa, a ujedno odbojkaška publika koja ima u gradovima širom Srbije nije zapostavljena i uskraćena za užitak gledanja odbojkaške utakmice uživo, pogotovo ovakve utakmice, gde je u igri prvi trofej u sezoni. Hala je bila puna Kruševljana, ali i navijača Partizana i Voše, koji se nisu štedeli navijajući za svoje timove. Nakon triple krune osvojene prošle sezone, Partizan je bio favorit u ovom meču. Još većim favoritom činio se po izlasku veoma podmlađene ekipe Vojvodine na teren, koju smo do sada viđali uglavnom u mlađim selekcijama. Međutim, uz novog trenera koji je do sada trenirao upravo te mlađe i u neku ruku ih odgajio, Vojvodina je ponovo postala ono što je pre prošle sezone bila i uspela da osvoji Superkup po peti put u istoriji. Nemam snage ni da pričam sa, ali jeste. Stvarno mislim da je atmosfera bila prelepa. Moram sa svakog mog igrača da kažem da je stvarno bio velika uloga ove pobede. Stvarno, od najmlađeg do najstarije, dali smo sve od sebe. Nismo ulazili kao favoriti, kao obično što ulazimo, ali znali smo da ćemo da ostavimo srce na terenu, tako da mislim da smo to uradili. A veći deo utakmice izneli su, da kažemo, neki novi klinci. Jeste. I ne bih zvao klinci zato što pokazali su da mogu da igraju i tako će da nastave čitave sezone. Da, došlo je naših 5 minuta što bi se reklo. Tako je, jesmo mi podmlađeni, ali eto, dokazali smo da jako smo mlađi, da imamo želju i tu taj kvalitet za osvajanje titule. Većina nas ima 18 do 20 godina, ali stvarno ovakva utakmica u našim godinama da se odigra stvarno nam znači mnogo, pogotovo za sezonu, jer će nam biti, da kažem, vjetar u leđa. Čestitam, baš jako od srca. Ovo je, mislim, ja sam trener Partizana, možda ne bi trebalo pričati ovako, ali mladi momci, hrabri, naravno i greše, ali i mi smo objektivno puno pomogli danas, baš puno, ali to ne umanjuje njihovu veliku pobedu. Čestitam iz stvarno sveg srca ovaj trofej. Kaže se mladost ludost, mi bismo dodali mladost hrabrost. A na šta su mladi igrači Vojvodine igrali protiv osvajača triple krune? I na mladost, i na ludost, a i na hrabrost. Stvarno stati ovakvim protivnicama preko puta mreže u našim godinama, stvarno mislim da je to jedan izazov veliki. Oni su hrabri bili, ne mogu drugačije ni da pokušaju da igraju, naravno, u tim godinama, i to je onako za skidanje kape, stvarno. Veliki izazov je stavljen i pred novog trenera Vojvodine, Marka Narančića, koji je do sada bio trener mlađih kategorija. Narančić je dobio, što bi se reklo, vruć krompir, da sa momcima koji su do juče bili dečaci, a sada postali prvotimci, krene u novu sezonu po nove trofeje. Izgleda su došli neki novi klinci, upravo vi ste ih odgajali i zajedno ušli u seniorski. Tako je, svi oni su u jednom periodu života od mene odrastali, sada smo stupili na veliku scenu. S trenerom smo zajedno ušli u prvi tim i evo zajedno smo osvojili prvi trofej, stvarno ovo će nam stvarno mnogo značiti. Trener Narančić nije samo trener, nego njega doživljavamo kao jednog belog igrača. I mogu vam reći da me nisu iznenadili, ali da su odigrali malo iznad svojih očekivanja. Nadam se da će zakon nastaviti da igraju i u nastavku prvenstva. Ono što je na ovoj utakmici takođe iznenadilo jeste igra Partizana, koji uprkos iskustvu tokom ove utakmice nije uspeo da nađe rešenje za podmladak Vojvodine. Ja uvek to potenciram da je svaki poraz moj, ovaj svakako jeste, ali mislim da je to problem prošle godine, iskreno. Mislim da je prosto psihološki problem, jer prošle godine znate kakva je sezona bila. Mi mislimo sad ćemo isto, bez neke muke nema šanse. I ja se nadam da je ovo jako dobra opomena, da i trening, a i sam pristup utakmici mora da bude na krvi nož, a ne ovako mekano, dezorijentisano, izgubljeno. Za sada je, što se Partizana tiče, izgubljen jedan trofej. U igri su ove sezone još dva, za koje ima još mnogo da se igra. A ko će ostati u igri za osvajanje trofeja, to će tek ova sezona pokazati. I verovatno, kao i svake godine, će neka ekipa iznenaditi.